jutro, poštovani gledajući, još jednom naša centralna tema dana sa gospodinom Vojislavom Šešeljem, liderem Srpske radikalne stranke. Dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našao. Da li ćeš ponovo, spremaš se ponovo za Hag? Ne. Ja dobrovoljno ne idem, jer su me jednom izbacili na krajnje primitivan. Jedva si ušao. I glup, surov način. Čekaj, oni kažu, više ti mi ne dajemo ni stan, ni hranu. Idi ništa. Kod ovi tvoji Srba. Strpaše me u policijski kombi. Kaže, vodite ga. Na aerodrom, na pistu. Sa piste su me ukrcali u avion. Bez pasoša, bez avionske karte. A jesu sa ostalim putnicima? A ostali putnici su bili udaljeni u drugi deo aviona. A dočekaše me zamjenica glavnog urednika Kurira i jedan novinar Blica. Oni došli prethodnog dana da sačekaju da se voze sa mnom. Tako da sam prve intervjue dao već u avionu, što je išlo na internet. Odmah su oni puštali? Odmah iz aviona. E sada, jedva si otišao u Hag, nudio si, išao si... 10 godina je trajala moja mukotrpna borba. 10 godina, evo, išao si u holandsku ambasadu, nudio... Učiš išao sa mnom. E, to mi je svedok. Ali nisu teli da te prime, ne da ti daju vizu. Ne, rekao je tadašnji glavni tužilac... Nismo zainteresovani. Da oni nisu zainteresovani, nemaju ništa protiv mene. Ja kažem, evo, pišu novinare, strani političari, kaže, to nas ne interesuje. Holandska ambasada nije dala vizu da ne bi došlo do uznemirenja njihovih građana, otprilike. A ti, šta si ti zapravo hteo? Ja hteo prvo da odem u Hag. Gde, u zatvor? Gde? Pa ako imaju šta protiv mene, nek me odmah uhapse. Znaš, ja sam... Ja sam mišljao da si hteo turistički da ideš u... Pa hteo, ako nemaju ništa, onda da odem turistički i da se slikam ispred Haškog tribunala. I koliko puta si išao u ambasadu? A to je jednom kad sam podnao zahtev za pasoš i drugi put kad su me odbili, tad nas je lično ambasador primio sa iskrenim žaljenjem što mi nije odobrena viza. Bio je pristojan, ljubazan. A nije određivo on u tom, nije mogao da utiče da ti se da... Pa eto, izgleda da je njegova preporuka bila da mi se dali, nisu dali. Ali ti si jedno vreme bio na listi Evropske unije kad je Miloševićevim saradnicima, ti si bio i potpredsjednik vlade, zabranjen. Pa ovo je bilo pre toga. Ovo je negde bilo 96. možda. A ti si tad bio protivnik Miloševića. 95. ili 96. Bio sam protivnik Miloševića, pa ja sam Miloševiću pretio. Ako nekoga isporuči Hagu, da ću ja odmah protiv njega. Milošević nije nikog isporučio. Kako nije? Najcrnju optužu protiv Srbije isporučio je Milošević Dražena Erdemovića. Prvo, to nije tačno. Koji je rekao da je ubio 1500 ljudi za jednu... Nije ga... Pa pazi, slago je. To je nemoguće. 7 ljudi je učestvovalo u streljanju na vojnoj ekonomiji Branjevo. 7. 6 je suđeno u Sarajevu, a 1 je osuđen u Hagu, taj Erdemović. Edemović nije bio državljan iz Srbije. Kad su čuli da on priča i da se hvali kako je bio u Srebrenici, naša ga je policija uhapsila. Držala u zatvoru, spremala mu proces. Onda je Hag izrazio interesovanje prema njemu. I on je hteo, on je poželeo da ide u Hag. Prvo je bilo da ide u Hag radi saslušanja. On tražio. Milošević je da... To je on tražio Mariću. A... Kad je otišao u Hag, onda je rekao, neću da idem, tamo su podigli optužnice protiv njega i dobio samo 5 godina, nagodio se. Gde živi? I posle 3,5 godine je pušten iz zatvora, ne znam gde živi, kod da ja tražim. Kao zaštićeni svedok. Kod da ja tražim ta govna. On je zaštićeni svedok. E sad Mariću. I da je ostao kod nas, došli bi haški istražitelji pa bi ga ovde saslušali. Pa bi snimili kameru. Razumeš? Čekaj, on se hvalio da je ubio, da je... Moglo je na toj vojnoj ekonomiji Branjeva u vrh glave da bude streljano oko 300 zarobljenika. A on je tvrdio 1200. Što je tehnički nemoguće. Jer su izvodili po 7-8 na streljanju, po 10 najviše. Jedan se izvukao, Cvetković, koji je prvo pobjegao u Izrael, pa ga Izrael isporučio, koji je bio vozač. Svi su bili pripadnici 10. divezantskog odreda. I on kad je došao tamo, otišao je da razgleda ekonomiju i divio se svinjama koje su imale preko 400 kilograma.
I svi sedam ovih koji su osuđeni, tako su mu svedočili. I on je oslobođen. A utvrđeno je samo za vojnu ekonomiju Branjevo koji je izvršio streljanje. Sedam pripadnika glavom i bradom 10. divezantskog odreda. U to vreme je komandant tog odreda bio u Beogradu, u bolnici. Miša Pelemiš. Milorad Pelemiš. Oteli su neko oklopno vozilo Umproforu i on je vozio i pošto nije bio iskusan, sleteli su neki jarak. Udali neku čoveka sa nekim drvima i sleteli. Sleteli su jarak i ovaj je bio ozbiljno povređen. I toga je spasilo da ne bude i on suđen. Jer ako su iz njegovog odreda, znači oni kad su to vršili, on nije bio tamo. Bio je u Beogradu na lečenju. A za ostale četiri lokacije ni do danas se ne zna ko su izvršitelji. Ni do danas. Znači, to je lokacija Orahovac, Dom kulture Pilica, onda ona brana Petkovci i Kozluk. Deponija na Kozluku. Te četiri lokacije ne zna se ni danas ko su izvršioci streljanja. Ne zna se. Tvoju tajnu Beara je odneo u grob. Ti si napisao knjigu koja ruši mit o Srebrenici, o genocidu, o srpskim zločinima. Ti govoriš da je to međunarodna akcija, da su tu učestvovali i strane službe i ko zna ko je učestvovao u tim strane. Erdemović je svedočio u Hagu. E u to vreme... Jesi ti video Erdemovića? Ne, nikad ga nisam video uživo. On je već otišao na izdržavanje kad sam ja došao u Hag. Ali on je svedočio u Hagu u svom procesu. Da je u to vreme došla velika količina zlata i deviza. Streljanje je plaćeno. Na svi pet lokacija. Da su neki srpski neprijatelji platili. A sa zapada. Ja sam optuživao onog francuskog diplomata. To sam i u Hagu sudnici rekao. Sad ne mogu da setim imena, objavljeno mu ime u listu Vreme. Dakle, s polja je to bilo naručeno. Druga stvar, ono što sam lično otkrio, to je u izveštaju Centra za ratnu dokumentaciju. Skraćenica mu je NIOD u Holandiji. Na holandskom jeziku je ta skraćenica NIOD. Ja, za razliku od Nikole Šajnovića, nikad nisam hteo da učim holandski. On ga je dobro naučio. Nikola Šajnović govori holandski. A da, učio u Hagu. Ja nisam hteo. Ja sam se drugim stvarima bavio, kako što jače udarce da zadam Haškom tribunalu. U njemu stoji, ja sam to citirao u mojoj knjizi, taj NIOD-ov izveštaj ima oko 3.500 strana. Ja sam u mojoj knjizi citirao da je sve vreme streljanja u Potočarima, vojnoj bazi Umprofora, holandskog bataljona, kako se on zvao, nije bito, bila jedna grupa pripadnika britanskog SAS-a koji su u dane kad je trajalo streljanje ujutru rano odlazili pod punom borbenom opremom, a vraćali se kasno naveče po mraku, to je jul mesec, znači baš kasno, i prali blatnjave čizme i uniforme tamo i čistili naoružanje koje je očigledno bilo korišćeno. I kad je to objavio jedan holandski list, odmah je sve prekinuto, zaprečeno novinarima da se ne gre i da i čeka teška robija ako nastave s tim. Britanski list. Holandska vlada je pala posle Srebrenice. Odgovornost holandskog bataljona koji je trebao da štiti zaštićenu zonu Ujedinjenih nacija bila je evidentna i Holand je na taj način sprala neku odgovornost. Mariću, neka je pala holandska vlada i trebala je da pali. Vili Klast, predsjednik vlade. Holandski bataljon je bio prilično korektan. Srbi nisu imali... U tom izveštaju je istina šta je bilo tačno. Sve je istina. Sve je sušta istina. To su ozbiljni ljudi radili. To nije nikakva srpska propaganda. Ma nije ni od ovih izveštaja. Da imamo para, sad bi ja to objavio, prevod. Imamo prevedeno više stotina strana. Prvo bi sve i objavili kao knjigu. To je dragoceno za srpske... 3.500 strana. I evo šta se tu sada desilo. Srbi nisu imali namjeru da zauzimaju Srebrenicu. Naredba je bila da se samo muslimani
sateraju u granice zaštićene zone Ujedinjenih nacija. Gdje su oni harali pokolnim srpskim selima, ubijali, pljačkali. Jeste. A tad su napali komandno mesto u Ham Pjesku, su oni krenuli su iz zaštićene zone. Pa nisu stigli nikad do komandnog mesta. Nego, nije više od 500 srpskih vojnika učestvovalo u toj operaciji. Tu je svega nekoliko tenkova bilo angažovano. I oni su hteli da završe taj posao. Bila je napuštena Srebrenica. Bila napuštena, tačno. I šta se tamo dešavalo? Muslimani su bili do zuba naoružani, ali tražili da i brane Holanđani, da oni budu u prvim linijama. A Holanđani nudili da se zajedno brane. Da i njihovi vojnici učestvuju u odbrani. Mada je bio mig srpskoj vojsci da uđe. Ti to znaš. Sačekaj. Koliko je namigivao, ja ne znam. Ali mig je bio činjenično stanje. Prvo je ubijen jedan holandski vojnik. Ubio ga musliman. Revoltiran što oni nisu hteli sami da ih brane. Oni su hteli da izginu Holanđani. A Holanđani ne bi izginuli jer i Srbi ne bi ni napali. Kad Holanđani nisu hteli, onda je jedan musliman ubio holandskog vojnika. I tad su se Holanđani povukli u svoju bazu. Zajedno sa Holanđanima krenula je ogromna grupa civila. Žena, dece, staraca i nešto muškaraca, pa stotina. A svi ovi drugi muškarci već su odavno bili organizovani u 5 brigada 28. muslimanske pešadijske divizije. U maju mesecu, ovo se dešava u julu, 11. jula je oslobođena Srebrenica. U maju mesecu dolazi veliki helikopter UNPROFOR-a i vozi Nasera Orića i njegove najbliže saradnike, zamenike, pomoćnike, vozi u Sarajevo. Kao da ih dodatno obuče za neke nove aktivnosti i tako dalje. Nikad ih nisu vratili nazad. Da li je istina? To mi je Naser i u Hagu pričao, to je istina. Ono što se dogovorio da je namerno Ali Izetbegović žrtvovao stanovnike Srebrenice, on je to i Haki, Meholić... To je bilo negde 93. ili 94. On je rekao Clinton... Clinton mu je nudio da se puste Srbi da ubiju 5000 muslimana i da će on vojno intervenisati svim snagama u Bosni. Je to potvrdio tebi Naser? Pa to musliman... Nije to on samo Naser. To je ovaj Hakija Meholjić. A je znao to Naser? A sad, je li znao? Nisam ga ja tu stvar ispitivao, ali ga je mnogo pogodila ona knjiga o Srebrenici, kako beša... Ibrana Mustafića. Ibrana Mustafića. Ibran Mustafić je pisao sušt istinu. Nije ni sebe štedeo. Naveo je tamo da su mu članovi porodice oca Svarlja bili u SS Sandžar diviziji i tako svoju prošlost tamo stavio na tapet. Nikoga štedeo. I mene je čak pomenuo pri kraju knjige kad je bio u zatvoru u Bijeljini. Da mu je neki stražar koji je prethodno bio u Zenici, zvao se Bokser, pričao kako sam se ja držao u zatvoru, da sam bio prava životinja, šta sam ja podnosio, niko drugi ne bi. I piše to u njegovoj knjizi. To je najveća pohvala za tebe. A najveća pohvala, izdržao sam tantalove muke. Jednom su me samo tukli, ali samica 6,5 mjeseci je najteža muka. Kako je moguće da su tebe branili najbliži saradnici Ali Izetbegović, Omer Behman je bio s tobom, ovi iz procesa Ali... Gde su me branili? Pa bili su na tvojoj strani. Ja sam njih prebranio. Ja sam organizovao potpisivanje petice dok je trajalo njihovo suđenje u njihovu odbranu. Kosta Čavoški je pisao tekst na moju inicijativu. To je bilo u Komiži, na ostrvu Visu. To je bila odbrana ljudskih prava. Režim komunistički je od Alije napravio političko čudovište. Da im nije suđeno zbog tih njihovih privatnih susreta i ovih starih rukopisa koji su nađeni od Izetbegovića decenijama ranije pisanih, niko za njih ne bi čuo. Za njih je malo ko u Sarajevskoj čaši i znao. Islamska deklaracija nije bila ni štampana. Štampana nije u Beogradu. Štampo je ovaj... Ne, nije to to. To je Slobodan Mašić. To je bio islam među istoka i zapad. To je druga. Štampao je posle i islamsku deklaraciju. Ali kad je već proces bio. Kad je završen proces, da. E sad, da se vratimo na Srebrenicu, pošto nam je to aktuelna istorijska tema, još će dugo biti aktuelna. Što se tiče Britanaca, njihova uloga je potpuno zatečena.
Ja sumnjam da su oni učestvali u streljanju. Ubeđen sam u to, ali ja sad nemam dokaz. Znam samo ovo što piše u NIOD-ovom izveštaju. A što se tiče ostalih izvršilaca, oni nisu bili ni iz Bratunačke brigade, ni iz Zvojničke brigade. To sam siguran. Iz Bratunačke brigade učestvovao samo oficir bezbednosti Momin Nikolić, iz Zvojničke brigade oficir bezbednosti Drago Nikolić. Jesi ti njih upoznao? Jesam. Ome sam bio profesor u Sarajevu Momiru Nikolić. On je bio rezervni kapetan. Sam profesor na fakultetu. A on je bio i profesor marksizma, ne znam šta je on predavao. Pa, možda je marksizam predavao, ne znam šta je predavao. Ali sam ga znao. On je glavni izdajnik, on je čovjek koji je optužio da... Ali je lagao, pa ga uhvate u laži, pa... On je rekao da je naišao pored tog nekog hotela, da je naišao Mladić i da je on pitao šta da radi sa tim ljudima i da je ovaj rekao ovako. Ja sam njegov proces objavio u knjizi Haška antisrpska giljotina. Ja sam tebi poklonio tu knjigu, ali ti nisi stigao da je pročitaš, jer ti čitaš neozbiljne knjige umjesto da čitaš ozbiljne. Šta ja da radim tu? Ja da bi se snašao u ovom svakodnevnom životu, moram da čitam neke knjige, praktične. Da, nalazi se s tim sam. Da. Dakle, on, Drago Nikolić, u Jadin Popović je bio oficir bezbednosti Zrinjskog korpusa. Njih je uhvatio Beara. Pošto su oni imali, bili pod dvostrukom nadležnošću, s jedne strane su odgovarali komandantu svoje jedinice, a s druge strane bili su direktno vezani sa oficirima bezbednosti glavnog štaba. I ovaj ih je pokupio da idu s njim. Tako... Oni su govorili da su dobili naređenje od Mladića, od glavnog štaba, da... Ne. Drago Nikolić nikad nije. On je i svedočio u svom procesu. On je stoički izdržao sve to što mu je tamo napakovano. On nije ni optužen za genocid. On je osuđen valjda za pomaganje genocida na 35 godina. Vojadin Popović nije svedočio svoju korist. On je osuđen doživotno, ali se pojavio kao svedok od neko od Radovana Karadžića. A ovaj se uplašio, Momir Nikolić, i onda lagao beskrajno. Obradio sam celi njegov slučaj u ovoj knjizi da se na njemu ne zadržava. On sve prebacuje na Mladića. Sve. A Mladić uopšte nije bio tu. Mladić je bio u Beogradu, imao je susete sa raznim strancima, diplomatama sa zapada koji su u to vreme dolazili. I on je prvo otišao, delio je hranu. Više kamiona veknih hleba je podeljeno muslimanima. Deci su deljene čokolade, bombone. Slikao se s tom decom, garantovao da se nikom ništa neće desiti. I zaista se civilima ništa nije desilo. Samo što je ušla vojna policija, imali su spisak unapred ljudi koje traže, koji su bili sa naše strane optuživani za ratne zločine. I oni su izdvojili, da li ih je bilo stotinu ili manje od stotinu, ja se ne mogu zakleti. Ali samo oni koji su nađeni da su se prerušili u civile, a im dokazano da su zločinci, oni su streljani. Greška je što nisu prvo izvedeni na sud, ja se slažem. Ali mi nije žao jer su zaista bili zločinci. A ostali muškarci koji su izdvojeni, prebačeni su u logor Batković, logor za razmenu, to je kod Bijeljine. Među njima je bio Ibran Mustafić. I on je bio među ovim civilima koji je izdvojila srpska vojska. I pošto nisu imali dokaze da je zločinac, prebacili su ga u logor. On je bio načelnik Srebrenice. A bio je, ali bio već to u sukobu sa Naserom Orićem. Nije mu ni jedan zločin dokazan. Nije ubijao Srbe. Naser je optužen i za ubijanje Srba i za ubijanje svojih. A je on tebi priznao da je... A ko će to da prizna, bre Mariću? Pa ne bude naivan. On je oslobođen, ali mi ne razumemo... Slušaj jednu stvar. On nije priznao ništa. Niti sam ja imao prilike da ga ispitujem. On se grohotom smejao kad smo se tuta i ja prepucavali dok smo bili zajedno u bloku. Urlao je od smeha. I drugi su, ali on pogotovo. A on je voleo da priča samo o svojim švalerskim avanturama. On nije hteo da priča druge stvari. Ali je rekao ovo, to je ispričao, da su ga odveli u Sarajevo i da mu nisu dali da se vrati. Znači, neka akcija je pripremana. Pripremana je akcija da bude ta muslimanska divizija obezglavljena. Jer ovi koji su bili na čelu nisu se snašli. Iako su oni u punom borbenom poretku napustili Srebrenicu. Svak je imao neko oružje. Ako ništa, pištolj i ručnu bombu. Bilo je i nekoliko žena. Jedna je zarobljena. I kad su stajali tamo negde od Konjević polja na nekoj livadi,
Oficir koji je sprovodio transport civila iz Potočara, video je ženu u uniformi, zaustavio autobus i rekao je da uđe autobus i nju je odvezao do Kladova. Nijedna žena nije streljana u toku ovog streljanja, nijedno dete. Preuveličavali su sa ciframa. Po mojim proračunima streljano između 1000 i 1200. Što je nedopustivo? Ivanišević tvrdi da nije bilo više od 700. Objavili smo i knjigu Ivaniševića o... To je zločin, nema veze koliko je streljano. To je... Ali nije genocid. I to je bruka i sramota. Slušaj, za srpski streljanje... narod što je dozvolio 110. Sačkaj, slažemo se tu. To je zločin. A to nije genocid. To je ratni zločin streljanja zarobljenika. A oni tvrde 8000. A probijalo se prema procenama muslimana i ovih stranaca negde između 12 i 15.000 u sastavu ove divizije, 28. muslimanske divizije. I sada, 1200 je zarobljeno. Zarobljeno 1500. 300 je stradalo, koje je zarobila policija. 317. Oni su odvedeni prema selu Kravica, to je srpsko selo. I pre ulaza u selo, u skladište su dovedeni zemljoradničke zadruge, koje je imalo dve prostorije. Tamo je bilo i nekog veštačkog džubriva i još neke tehničke opreme, čak i neko pokvareno vozilo, da li traktor, da li nešto. Oni su jedva tamo stali, ali su ušli svi tamo. I s njima su uspostavili komunikaciju srpski policajci dok su ih vodili. Niko od muslimana nije bio vezan. Onako bila otvorena neka atmosfera, opuštena. Mnogi su se poznavali pre rata, raspitivali se za članove porodice, za ovoga, za onoga. Neki bi se našalio i svi su znali da će oni biti razmenjeni. Trebalo je iz Kravice da ih prebace autobusima na Jahorinu, centar službi bezbednosti i da odatle budu razmenjeni sa Sarajevu, za Srbe koji su tamo bili u zarobljeništvu. Međutim, kad su već ušli u skladište, jedan muslimanski zarobljenik je pritrčao srpskom policajcu, oteo mu automatsku pušku, ubio ga i okrenuo pušku prema ostalim. Komandir tih policajaca je bio dovoljno, Dragičević se zvao taj Srbin koji je ubijen. Komandir tih policajaca je bio dovoljno priseban da uhvati za cev puške. Musliman je celi rafal ispalio, ali su meci otišli u vazduh. E tad je došlo do likvidacije tih muslimana. Velika nervoza, strašan grč. Drugo, 317 muslimana da je nasrnulo na 20-ak policajaca, kako god da su naoružani, raskidali bi ih u pačiće. E, tako je došlo do stradanja tih muslimana. To su izazvali sami muslimani. Niko nije planirao da budu streljani, niko nije imao tu nameru i tako dalje. E, prema onome što je utvrdio Haški tribunal, da je ovaj došao sa namerom da strelja. Beara. I kad je bio taj prvi sastanak... Jesi ti vidio Beara? Pa jesam, ja s njim prvo godinama nisam govorio. Jer je streljao neke tvoje dobrovoljce. Ubio ih u Kumboru kod Herceg Novog iz čista mira. Skoro iz čista mira. Dobrovoljci iz Hercegovine koji su došli po zadatku da preuzmu neku kompanjolu sa opremom. Oni nisu baš bili propisno odreveni, kao što niko koji je u ratu nije uvek propisno odreven. On se izgalamio na njih u onom tamo logorskom krugu i neko je od njih mu valjda opsovao nešto. Ne znam sad tačne detalje, suđeno je Beara zbog toga, on je osuđen, ali onda podneo molbu da umjesto u zatvor ode u rat, da ode u Republiku Srpsku. I tamo je bio postavljen za oficira bezbednosti glavnog štaba, u činu pukovnika, odnosno on je bio kapetan bojnog broda. Ja godinama zbog toga nisam s njim govorio. Onda kad sam imao štrajk glađu, jedna grupa haških mučenika je napisala protestnu peticiju zbog postupka koji se prema meni sprovodi, stali u moju odbranu i ja sam po izlasku iz bolnice u Bronovu za sve njih organizovao jedan svečani ručak. Pošto je i Beara potpisnik bio, pozvao sam i njega. I tad smo kao progovorili, tad smo imali neke normalnije odnose. Ali on nikad nije hteo da govori o Srebrenici, on je hteo da govori o moru, o vetru koliko koji ima bofora, o plovidbi, i tako, možda u pročitanim knjigama. On je vas sve smatrao seljacima, da on gospodin čovek, da zna ribu. Slušaj, da je, on, da, je, on je čudak svoje vrste. Da je on bio komandant Briona, da je bio Tito. On je još bio zagriženiti, to isto, to je tačno.
I kad bi mi psovali tipa ovamo, on se onako ljutio, gunđao nešto i tako. A onda sam se obrzo opet s njim zakačio, posveđao i oladili smo odnos. Sad, da li on kriv jedini za... Nije, sigurno nije jedini. A ko stoji iza toga, on je svoje tajne odneo u grob. Koji su to stanci? On je osuđen, ništa nije priznao. Ništa nije priznao. Evo, tebe po ko zna koji put potražuje Haški tribunal, nisi hteo da daš iskaz jer Vjerici Radeti, tvom pravnom savjetniku i advokatima, nisu dali da uđe. Kakva je to tajna? Šta je to? Prvo, ja sam najavio da ona dolazi sam, da dolazi moj advokat. Pa imaš pravo na advokata? Milan Tezić, pa imam, naravno. Dolazi njegova jedna koleginica s kojom on u posljednje vreme sarađuje isto advokat. Evo sad mi na vrh jezika ime ne mogu da se setim. To je starost, Marić. Ali nije Alzheimerova bolest, jer se kasnije seti. I što se smije, Una, Una Krune, ali ti prvo ime Una ili Kruna? Kruna. Aha. Dobro. Dakle, ja sam najavio da oni dolaze sami. I kakav odgovor si dobio? I Ministarstvo pravde je dozvolilo, staža je dobila uputstvo da oni dolaze sa mnom, da i oni budu pušteni. I stražar nas je proveo do prvog sprata, a na drugom je bilo saslušanje. I rekao da tu malo sačekamo, mi smo došli jedno 15 minuta ranije. Ja sam dao izjavu za novinare ispred specijalnog suda. I onda je došao stražar sa sprata i rekao da vi insistiraju da ja uđem, a kasnije će videti Vjericu Radetu. Ja sam rekao ne dolazi obzir, ili idemo zajedno ili nema ništa o saslušanju. On je rekao, je li to vaša posljednja reč? Rekao sam, molim vas da im prenesete poruku da jedu govna. Kome ti to kažeš? Haškim tužiocima. A čekaj, ko tebe saslušava u sred Beograda? Kako su oni to prenesli? Pa oni. Eto, mene to zanima. Oni su zamolnicom tražili od Ministarstva pravde. A oni dolaze iz Haga? Oni dolaze iz Haga. I prvo su saslušavali štampare mojih knjiga, štampara iz Zrenjanina i štampara iz Beograda. Dragić iz Zrenjanina je prvo štampao moje knjige, pa onda Kešelj iz Beograda. I sad su ovoga i štamparije Neven isto tako tražili. Pošto je on pomagao Kešelju oko štampanja 2-3 naslova. I saslušavali lektore, taktilografe. Ti si konkretno optužen da si otkrio imena zaštićenih svedoka protiv tebe. Ja štampam sve dokumente iz mog procesa da ostane za istoriju. I poveljive i nepoveljive. I sve podatke o svedocima. I tajnim i javnim. Moj proces je završen što se tiče Haškog tribunala. Samo ja imam pravo da podnesem zahtjev za reviziju i uskoro ću ga podneti, oni više nemaju ništa. Žela što nemaju više ništa pravo. Mogu da odgovore na moj zahtjev za reviziju jedin. Dakle, je li mi proces završen? Dokle je to da bude tajna? Duše, ja sam objavljivao i dok je trajao proces, pa su me tri put tamo sudili. Ukupno 4 godine i 9 meseci. Dokle je to da bude tajna? Za sva vremena? E, neće da bude za sva vremena, za mog života. Ti si rekao da treba da izađu imena, da se vidi ko je izdajnik i ko je sramota. Ja nikoga fizički nisam ugrožavao. Niko koji kod mene je bio lažni svedok nije ni ošamare. Kod Haradinaja ti znaš 20 je svedoka likvidirano pre nego što se pojavio. I čak piše u presudi da usled nedostatka svedoka je oslobođen jer nema. Da, da. Jer je on svedok... Od Srba nijedan svedok nije ubijen. Niko od jednog Srbina. U mom predmetu niko nije ni ošamaren. Jesu neki tražili rame za plakanje kad sam se vratio, pa kao želeli da se vide sa mnom. Odbio sam sve. Ti koji su pomenuti. A da, neću ni kontakt s njima. To su bili članovi tvoje stranke. Nekad su bili, da. Učestvovali su... Nekad su bili, ali oni su za mene izdajnici i gotovo. Čekaj, da li je istina, Vlado Keković, nekadašnji šef državne bezbednosti Crne Gore, je napisao nekoliko knjiga memoara. U jednoj od tih knjiga on kaže, ima naslov je Arkan Šešelj i ja. Da si ti otkrio u Hagu da je jedan od zaštićenih svedoka protiv tebe bio Željko Ražnatović Arkan? Ne samo protiv mene. On je dogovarao sa Haškim tužiocima i istražiteljima da svedoči u svim procesima. I protiv Miloševića. Ali i kod mene.
A ja to nisam znao do odlaska u Hag. Jednog dana to je objavila Hrvatska televizija. Da je Arkan bio potencijalni svedok. Ja sam odmah prvom prilikom u sudnici na prepad tražio od tužilaštva da mi dostave sve dokumente o pregovorima sa Arkanom i o njegovim izjavama. Tužilaštvo što bilo zaprepašćeno. Ali iz odgovora tužilaštva vidi se da su oni potvrdili da je to bilo. A onda su rekli nisu oni dužni da meni to daju, to je za njih službena tajna, nije se on pojavio kao svedok nigde i tako dalje. Zapravo onaj koji je ubio Arkana sprečio je da se Arkan teško obrukao u Hagu. Obrukao se on s drugim mnogim stvarima, ali ovo bi bilo najteže. On je smatrao da će Milošević njega i da izruči, bolje on da se prijavi da kao... Milošević nikog nije izručio. Ali Holbruk je tražio da izruči Arkana, napravljena je emisija Kristine Mampur o tome i onda Arkan kao mangup se ponudio da on svedoči protiv Milošića. Pa, eto, šta je bilo? E sad, da li je, ti si video i u onim optužbama protiv tebe da ima neki zaštićeni svedok da je to mogao sam Arkan da zna? Slušaj, ja ne mogu sad tamo gde ne piše ime da kažem to je Arkan. Ali si video da je nešto... Ali sam prepoznao gde je bio Aleksandar Vasiljević, bez imena, bez prezimena, bez ikakvih podataka, izmišljao kako sam vojne četničke jedinice po celoj Srbiji formirao i spremao se da oružanim putem oborim Milošević. To je Aleksandar Vasiljević pisao za mene. To čak ne... I ja prepoznam da je to njegovo i kažem, to mi liči na Aleksandra Vasiljevića, tužilac kaže, u pravu ste, gospodine Šešelj, to je zaista bio Aleksandar Vasiljević. A prepoznao si Arkan šta je svedočio tebi? Ima tu nekih dokaza? Nisam dobio Arkanova saslušanja. Nisam dobio. Ne vedem da su i ikome dali. Ali u mnogim operacijama, našto u Zvorniku, učestvovali su i tvoji dobrovoljci i Arkan. Nijedan pojedinačno nije optužen za zločine. Arkan je tamo došao za par. Miljana Plavšić je nagovorila ratno rukovodstvo opštine Zvornik da Arkanu isplate 350.000 maraka i da on dođe da oslobađa Zvornik. Arkan je primio te pare. Pare mu je dao Dragan Bošković. Posle u Novom Sadu živeo kao preduzimač građevinski, šta ja znam. Pojavio se i kod mene kao lažni svedok. Ali nije me nešto teretio. Nego je došao sa Duškom Tomićem da mi on ometa saslušanje. Vidio si kako sam ovde izašetao po tebe u studiju Duška Tomića. Ali ste se sprijateljili. Kako smo se sprijateljili? Pa, tebi je svako prijatelj. Ako ti jednom kaže dobar dan, tebi je prijatelj. Kako mi može biti prijatelj, bre? Dobro, ali razgovarate. A, razgovaram, s ne prijateljima. Dalje. To je stravičan zločin u Zvorniku. Ja sam razgovarao sa Žućom, dobrovoljcem, koji je sa svojim bratom Repićem i Legijom pravio... Brat mu je osuđen i ubio se u zatvoru. Jeste. I mnogi su drugi osuđeni. A jesu to tvoji ljudi? Jesu to... Žuća je bio moj dobrovoljac u Istočnoj Slavoniji jedno vreme. A je bio izbačen zbog krađe nekog naoružanja. Kao i Vukan Decun, brat ovoga... Milovana Decuna, rođeni brat. On je zbog krađe naoružanja i uniformi oteran. Posle je formirao Crnu ruku i pokušao da organizuje moje ubistvo. Dakle, Žuća je bio pa oteran. Otišao je samoinicijativno u Zvornik i tamo je formirao žute ose. A otkud Legija među njima? Legija nije bio nikad među njima. Legija je otišao, molim te. On nije bio žutim osama. Legija je po nalogu Neđe Boškovića išao sa Miroslavom Bogdanovićem, sa Žučom i Žučnim bratom da uhapse samozvanog vojvodu Pusulu, koji je imao odred od 50 ili 100 ljudi i za koga se sumnjalo da isporučuje oružje muslimanima. Njihov je jedini zadatak... A je taj vojvoda tvoj? Pa nije moj, bre, kako bi bio samozvani vojvoda moj. Moje vojvode nisu samozvane. Ja sam tek 93. prve vojvode proglasio. E, dakle, to im je bio jedini zadatak da njega uhapse. I oni su upali u klopku od Bozluka, tamo su naleteli na muslimanske barikade. Nisu uopšte znali situaciju, niti su je ranije razmocili. I tad su muslimani zarobili Legiju. I tad su muslimani zarobili njih četvoricu.
Neke su i tukli, Miroslava Bogdanovića su sigurno tukli, možda i ove ostale. E sad je neki Mujić, kada je šef bio policije, u zvoniku ili zameni, pregovarao sa Srbima da mu omoguće bekstvo i inostranstvo preko Srbije, a da im oslobodi ovu četvoricu. I taj dogovor postignut i tako su oni oslobođeni. Ta Mujićeva izjava bila i u mom procesu, trebao je da dođe kao svedok, onda su naglo odustali od njega. Jer on rastinkava Hašku zaveru. I onda je Arkan učestvovao u oslobađanju zvornika, ali je prvo krenuo na juriš. Ali sam zna da su stravični zločini. Pa je sačekaj, bre Marić, ne trči pred rudu, sve zna. Pa je dobio po nosu, krenuo je od Kozluka napred i nije mogao. Imao je žrtava. I onda je stao, vratio se. A onda je krenula JNA sa mojim dobrovoljcima, sa teritorijalcima, sa ovom rezervnom policijom iz Loznice. I onaj, na čelu te policije bili su moji jedno vreme pod njegovom komandom, bio onaj što je posle ubijen, ako se sećaš kako mu beše ime. Jakić. Jakić, Vojislav Jakić. Da. Vidiš, ti pamtiš te kriminalce. Sve. Da, da. Ja sam obrazovan. I zvojnik je oslobođen. Prethodno su muslimani zauzeli zvojnikom, bili sa lokalne kriminalce. Pa bili su stravični zločini. Sačekaj sad. I onda Arkan ide u naselje Hrid. U zvojniku. Udaljeno malo od centra zvojnika. I tamo nalazi u nekom podrumu veliki broj muslimana i žena i dece i muškaraca. Muškarce je izveo napolje njih oko 20 i odmah streljao. A ženu i decu oterao da idu prema zvojniku. Negde u pola puta prema zvojniku njih sretnu moji dobrovoljci. I počnu i tešiti, ne bojte se. Oni se uplaše. Mi nismo Arkanovci, mi smo Šešeljevci, mi smo drugačiji. Odvedu ju u Dom kulture u zvojniku. Jedan dobrovoljac razbije izlog prodavnice, povadi kekse, čokolade i tako i podeli muslimanskoj deci. I muslimanka koja je izgubila muža i dva sina jer ih je Arkan streljao, dolazi da svedoči protiv mene i tu priču ispriča. Ja nisam znao za tu priču dok mi ona nije ispričala. Kako su moji postupili? Ona kao svedok optužbe zapravo je meni strašno pomogla. Ali čitao da sam... Da se spase ugled dobrovoljaca srpske radikalne stranke. Dokumente, Žuća mi je pričao da su iz tog doma kulture izveli očeve, sinove, da su ih skinuli gole. To nije bio taj dom kulture, Marko. Da su ih stavili na binu. Brkaš, lokacija. Tražili su da sin seksualno opšti sa ocem. To je bilo sve posle povlačenja JNA. JNA se povukla kad je pala kula grad. To su strašne stvari. Slušaj, to je neoprostivo. Niko nije mogao da osvoji kula grad. Arkan je pokušao, pa je izgubio tamo nekoliko najboljih boraca. Nekog vojna Rusa, pa generala Peju, još neki. I onda je došao tadašnji major Stupar, današnji general, sa specijalnom jedinicom iz Pančeva. Njemu su se priključili moji dobrovoljci, teritorijalci i neke druge grupe JNA. I on je briljantno izveo tu akciju, bez ikakvih skoro žrtava, i zauzeo kula grad. Tu nikakav zločin nije bio. I posle ko je kad... njih skidao gole, ko je njih... Pa to je bilo posle kad je Žuča preuzeo vlast u zvojniku. Žuča je uhapsio bio i predsjednika opštine Grujića, pa ga vezano provodio kroz zvojnik. I Žuča je uhapšen onda u junu mesecu, čim je formirana zvojnička brigada. I odveden u zatvor u Bijeljinu. I Milošević je... I ja sam javno podržao to uhapšenje. Ali ču, nemoj brkati pojmove i vremenske distance. E sad, ovi ljudi koji su svedočili protiv tebe, bili su i tvoji saradnici. Jedan od njih koji je svedočio, ali je promenio iskaz, je bio Jaca Stefanović, tvoj predsjednik izvršnog odbora. Jeste, on je stalno menio iskaz, sad opet menja iskaz, ne bili se dočepao negde. I stalno govori da mu je život u opasnosti, da je neke intervjue za ove internete. Kad je promenio iskaz i kad je odustao od optužbi protiv tebe, njega su uhapsili za neki šverc nafte u Bijeljini pre ko zna koliko godina. I onda ga ucenili da opet bude svedok protiv mene. I sad se nudi Hagu, putuje tamo, daje izjave protiv mene, ne bi li opet bio neki svedok, ne bi li dobio negdje na zapadu. Ali ti znaš, evo, nije tvoje da otkrivo uhlebljenje. Ko je bio najbliži saradnici Slobodana Miloševića su svedočili protiv njega.
I ti to znaš. Ja sam ih javno napadao zbog toga. I Boru Jovića i Zorana Lilića. Bolje je bilo da se ubili nego što su odšli da svedoče protiv Miloševića. A oni su kazali... A ja sam ponosan... Oni su korektno govorili. Pa šta su... Pa odšli su kao svedoci optužbe i to je dovoljno. Jeste, ali su oni istinu govorili tamo. Koju istinu? Da je ovaj ubeđivo da se sarađuje sa Helmutom Kohlom, da će nam on pomoći da sprečimo bombardovanje. U petoj gluposti bez Zoran Lilić. Zašto? Pa Kohl već nije odavno bio kancelar. Pa Đuro, on je tebe pobedio na izbore. Šta, pa mene pobedio na izbore. Šta pričaš glupost? Imao sam 3% više od njega, pa su mi ukrali pobedu. Pa ko ti je ukrao i si prodao pobedu? Ne znam. Ajde sad, ajde da pričamo sad, Mariću, kako su tebe šamarali u Crnoj Gori. Nisu. A nisu, a? Nisu, ja čujem da jesu. Pa dobro, čekaj, u društvu, brane... Čuli, ja prodao pobedu. E, ajde, postao si malo ozbiljan bio, odlučio sam da ti opet dolazi u emisiji kad si onako osravnio sa zemljom Nenada Čanka, a sad opet počinu po starom. Čekaj, bio sam... Ne služi se lažima, Mariću. Bolji sam bio protiv Čanka od tebe. Znaš kako je rekao Milošević u sudnici, pa su se izgalamile sudnice na njega, onom Samardžiću što je bio ministar... Nikola Samardžić, ministar odbrane Crne Gore. Inostranih poslova Crne Gore. U laži su kratke noge. A on došao bez obe noge u sudnici. A dobro, pa nije baš to ukusno. Šta? Nije ukusno to. To nije ukusno ako je lažni svedok, treba ga u zemlju saterati, ukucati ga u zemlju. Manje. Šta Hag hoće od tebe? Ajde sad. Hag hoće da mi ponovo sudi. Gde da ti sudi? Zašta? Ne znam. Oni po našem zakonu ne mogu da me isporuče. Sud je doneo odluku da se ne može ni Vjerica Radeta, ni Petar Jojić, ni pokojni Jovo Ostojić isporučiti. Ti si svoje osužio. Šta da ti sude? Oni bi opet da mi sude. Zašto? Za objavljivanje knjiga. Za otkrivanje zaštićenih svedoka. Ali za to ne mogu... Ja mislim da bi oni najradije da zaplene moje knjige i da ispale. Ali ja sam za godinu dana besplatno podelio 100.000 mojih knjiga. Tako da je to ušlo u narod i ne može... Kako može sad? Da mi traže spiskove kome sam sve poklonio knjige? A da će po kućama da idu da kupe knjige? Pa jedno po celoj Srbiji da idu po kućama. U svim većim gradovima u Srbiji ja sam besplatno delio knjige. Ostalo još po nekoliko primeraka, ali to sam dobro sakrio. Tako da mogu da se... Pa neki lociraju. Ako mogu, nek lociraju. A meni, bre, komunistička policija nije mogla da zapleni knjige kad sam štampao 7 zabranjenih knjiga 80. godina. Sećaš toga? Ja sam dolazio na ta suđenja uvek. A da, jesu bili spektakli u suđenju? Jeste, evo, čak najčuvenije glumice u onoj Jugoslavi. Iz Zagreba, one su dolazile ovde, najlepše žene onog doba, i one su tražile da ih vodim na suđenje. One su dolazile zato što, ne što ih interes suđenih, zato što sam ja u to vreme bio najprivlačniji muškarac. Čekaj, da li je istina da su tebe zvali Robert Reca? To je bilo previše od 30 godina. Čekaj, njega su zvali Robert Reca. Ti nisi ni planirana tada bila. Nisam bila ni na mapi u pravosti. Evo, kad si upoznao Jadranku, kad si je pojavio na festu, ti si patoširao Beograd sa najlepšom ženom u Srbiji. Hoćeš ono sad da dodaješ dalje što si ranije lagao, nećeš. Nećeš. Dobro, ali to je... Rekao sam u prošli put kad je dodavao nešto, lepo pričaš, Mariću, milina te slušati, ali mnogo izmišljaš. Dobro, a kako je moguće da sam ja u duelu sa Čankom bio veći Srbin od tebe? I da sam uradio Čanku što ni ti ne bih... Pazi, ali ti treba da vidiš koliko smo mi imali duela. Onaj prvi duel... Bio je mnogo pristojniji, ja sam ga savnio sa zemljom i tako dalje. Ali ovo se na kraju svedlo samo na psovanje majke jedan drugome. Ali ti, Mariću, naš jedno od najlepših žena u Beogradu si oženio. Pa da. Šta je ona u tebi našla, ja ne znam, ali se udala za to. Pa meni je čudno i Jadranka šta je u tebi. Lepo se vi čašćavate. Ali ti si meni zamerio što... što nisam Čanku psovo majku u tom duelu. A to ne ukapaš... Nisam ti bre zamerio, nego sam ti pohvalio da si ga sasekao potpuno. Ali kaže, ja bi mu još psovo majku. Ja ne mogu... Zato što je nivo naše komunikacije došao dotle i zato što više nema o čemu da razgovaram. Pa dobro, ali kome psuje majku, to je iz nemoći. Nije iz nemoći. To nije super. Nisam ja onom advokatu Čedomiru Stojkoviću iz nemoći. Čekaj, šta se tu... Nego i želje je da ga što više pogodim u toj emisiji, da ga obezvredim. Šta se... Da ga ponizim, a on nije smeo meni da opsuje. A
A rekao sam posle emisije da ću ga čekati napolju, čekao 15 minuta, a nije se pojavljivo dok mu obezbeđenje televizije B nije javilo da sam ja otišao. Kako ti gledaš na te ljude koji u ovom času podržavaju Ukrajinu, napadaju Putina? Sve su to izdajnici srpskog naroda koji žele zlo Srbiji. Ja se divim Putinu kako dobro vodi i odlučno tu akciju, specijalnu vojnu operaciju. Možda ni Rusi unaprijed nisu znali koliko su tamo Amerikanci uzeli korena i koliko su se pripremili. Evo, mnogi govore da nije informisan, da je otišao u tu avanturu, da su ga ovi... Ne, to nije avantura. Da su ovi paranoici iz FSB-a... On je oslobodio celi Lugansk, skoro celo Zaporožje i Herson i oslobodit će sada Donjeck i ide dalje. Nemoj bre Marić, on mora da očisti Ukrajinu od neonacista i zato ima potporu u povelju Ujedinjenih nacija. Član 107, pročitaj. Ali evo, ti znaš da sam ja rekao, svi su to prihvatili kad je počeo rat. Ono što ti kažeš prihvataju i obično oni što ništa ne znaju. Pa dobro, to je cijela Srbija. Da, nemoj, cijela Srbija nije tačno. Da ti treba da tražiš da ti Putin da neke velike pare od gasa, jer on krade tvoje ideje iz 90. godina. Kad si ti rekao... Kad si nemoćan, kad više nemaš šta da kažeš... Da su komunisti izmislili Hrvate, on je rekao da je Lenin izmislio Ukrajince. Rusija ima pravo i u Hrvatskoj da vojno interveniše ako Hrvati nastavljaju da objavljaju ova ustaška znamenja, ustašku ideologiju i tako dalje. Ima pravo u svim zemljama u kojima su se lokalna rukovodstva priključila Hitleru i štala vojsku na istočni front. Da treba ući u Zagreb, da denacifikovati Zagreb. Trebalo je, a kako ćeš sa komunističkim generalima na čelu vojske? Pa dobro, ali... Nisu sposobni bili ni za šta, čast izuzetcima. Ali ta vojska i tebi raportirala, znaš sam. A treba i negde da mi raportira. Pa raportirali su na nekim ratištima. A dobro. Slušali su više tebe nego svoje generale. Tamo sposobni oficiri su imali poverenja u mene, a u svoje više komandante nisu imali poverenja. Pa šta sad hoćeš time da kažeš? Ko se žalio i general pukovnik Života Panić na sastanku Vrhovnog savjeta odbrane? Da generali slušaju više tebe nego... Da oficiri uglavnom slušaju više mene nego što i više u komandu ili političko rukovodstvo države. Otprilike tako. Nemoj sad doslovno... Ali ti znaš da tebe optužuje druga Srbija, da si ti gurno ovaj narod u nesreću, da ste najkrivlji ti i Vuk Drašković, da ste pokvarili Miloševića, koji je bio američki čovek, gospodin čovek, i da ste vi upropastili Miloševića. Vuk Drašković je notorni izdajnik i lažov, a ja sam... Ali bio je veći Srbin od tebe. Lepše je govorio o tebe. Nekada jeste. Ali onda okrenuo čurak naopako. A ja sam ostao pristoj ideologiji i samo je dalje usavršavao. Drugo, ja sam sve činio što je moći da se pomogne zapadnim Srbima. I ovim Srbima na Kosovu. Sve što je bilo moje moći. Pa jesi im pomogao? Pa pomagao sam. Pa to je nesreća bila, ne pomoć. Kako nesreća? Kako to može biti nesreća? Ima li tamo Srba gde si im ti pomagao? Ima. Gde? Ima, sačuvane su dve trećine Republike Srpske. Pa jesi ti video da je samo trećina Srba ostala u Hrvatskoj, da to nije... Jeste, ali... I Ante Pavelić bi to... Nisu hteli da im pomogne ni režim iz Beograda, ni režim iz Sapala. Nisu hteli, nije nijedan metak ispaljen sa strane Republike Srpske protiv Ustaša. Puštena je Ustaška vojska da skoro bez borbe zauzme Kupres, ključnu stratešku tačku i bez ikakve borbe su ušli u Grahovo i Glamoč. I da su šete u knjižu. Za leđa Srbima i Stina. Da li misliš da je Milošević izdao krajinu? Jel ti priznam? Neka to istoričari sada kažu šta mi je Milošević pišao u zatvor, ja to nikom neću prepričavati. Ne, hoćeš ti napisati to? To ide sa mnom u grob. A zar nećeš ti to napisati u nekoj knjizi za buduća vremena? Ne, memoare neću pisati. Jer ja, kad bih pisao, sigurno bi sve, samo celu istinu pisao. Jer bi bili pošteniji od ovih Vukovih? Bili bi najpošteniji memoari u srpskoj književnosti. Zato neću da ih pišem. Jesi čitao je memoare Vuka Draškovića? Ma to je, bre, ima nekoliko knjiga memoara. Čitao sam u Hagu Meta, pa sad ovo. Sve laže, sve laže. A o tebi što priča? Sve laže. Sve li izmišlja. Šta je laž? Evo, na primjer, izmišlja da je neki Todor Stanjević u Americi potezao pištolj na mene i Milana Komnenića.
Eto šta je slago. Što je potezao pištolj? Pa što, ne, pitaj Vuka Drašković. Ne bi je potezao pištolj. On se ulagivao tom Stanjeviću, taj Stanjević je bio milion. Milioner. I valjda je Vuk od njega dobio obećanje, ali to mi nismo čuli, da će dati milion dolara za srpski pokret obnove. I kad je bio prvi naš nastup u Gediju, Mervilu ili Šerilu, gde je masa četnika živjela, i bili Đujićevi četnika i ostalih, istaknuti četnički komandanata, još uvijek živih tada, on je falio neumereno Todora Stanjevića, koji je u ratu bio četnik, ali bio onako funjada, intendant, negde je samo je moglo šta da se lapi, i on ga fali kako je bio veliki junjak, pa se pevala neka pesma kao šta to huči, šta to zuji, to je mitralje silnog junaka Todora Stanjevića. Ja govorio posle Vuka. I ovim oficiri kažu kako on može da laže, ovaj možda nikad nije ni metka u ratu opalio, bio strašljivac, kukavica. Ja izađem posle Vuka i opet pomenem Todora Stanjevića. Kažem, previše je Vuk njega hvalio. Sjetim se ja nekih stikova Vuka, ova Branka Čopića. Kažem, ja sam čuo za sasvim drugu pesmu. Prepade se Stanjeviću, Todore, pleći, dade, pa bežati stade. Gromoglasan smeh ovih prisutnih četnika, ovaj menja boje Todor prisutnih. Čekaj, taj je pištolj izveden na tebe. Kaže Vuk. Ma nije, bre. Laže Vuk. Kako nije, pa i ja sam isto... Sad još laže i na Komnenica. Jeste, i ja sam bila tu kad je rekao da je... Kad je vadio pištolj? Ne, nego kad je rekao da je izvadio pištolj. Pa laže. Ja više ne znam kogu. Ko laže? Ja više, ja... Ne znaš ko laže. Ja ne, Alisa... Evo, ne, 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 to... Una kruna. Ne, ne, ona Alisa u zemlji čuda. Ja, evo... Napala je Jovana Jeremić da je Alisa u zemlji čuda. Ne, ona ime napala, ona je samo htjela kaže da sam ja ipak i pored vaše... Ne, ti si nekorektan prema Jovani Jeremić. Dalje si nekorektan, ona je o tebi imala dobro mišljenje, a ti je napadaš samo... Ti si nas zavadio. Ona samo Gutu hvali, a Guta je i nju hvalio. Ja sam je uvek hvalio. Dobro sam, a pusti bre, Marić, koga ti hvališ? Evo, tebe uvek hvali. Da se vratimo na bitno, da se vratimo na mene. Nije rekla da sam, rekla je da sam Lisa u zemlji čuda. Nije, ona je prima se. Mislim da toliko ima medijskog prostora. Htjela je da kaže da sam ipak i pored velike novinarske veličine gospodina Milomira Marića, ja ipak glavna uloga ovog programa. To bi bilo to. Ja smatram da svi Srbi iz Srbije treba da podrže i da ga podržavaju, a da to treba da urade i Srbi iz Republike Srpske, da podrže Milorada Dodika na ovim izborima za predsjednika Republike Srpske. On nema ozbiljnog protiv kandidata. Ova Jelena, koje beše ime, juče je pogrešit, pa rekao Trivana i sad se izvinjavam Jeleni Trivan, koja je jedna vrlo dobra. Ali ja sam pročito juče njen dosije iz CIA, i kako su je vrbovali 2011. Jelenu Trivić. Da, sve sam pročitao. Imaš li kopiju toga? Imam, pa ja sam juče ovdje čitao. Ajde da mi je dostaviš sad e-mailom na stranku. Evo, znači... Ona je iz špijunske stranke Partije demokratskog progresa. Tu je Mladen Ivanić predsjednik koji je dobio čak i kuću u Londonu za svoju izdaju. Ona je tražila stan u Londonu odmah da... E pa eto, treba da zna srpski narod da se za nju ne smije glasati. I za Željku Cvijanović treba glasati za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, jer je i Mirko Šarović zapadnjački špijun. Zato ja imam pouzdane podatke. Za ovu Jelenu Trivić nisam imao, evo sad imam od tebe, ali sam sumnjao. Pošto iz takve partije mora biti špijun. Jako ona je elokventna i onako ima određeno znanje i sve ostalo. Ne smije narod da se povede za tim. A ponavljam, izvinjavam se, Jelenic, Ivan, što sam pogrešio juče prezime. Pošto je cenim i poštujem veoma. Ali kako gledaš ti što pakuju ovde Dodiku? Evo, sad nemamo više vremena, pošto o njoj ne govorimo. E, pa... Pa pakuju Dodiku svašta. Pazi, nije Dodik cveće. Nije Dodik nevinašce. Ali bolje ih trenutno nema za koga bi Srbi tamo mogli da glasaju. Drugo ima podršku Vladimira Putina. Videli ste otvorenu, do kraja podršku, bez rezerve, kao i Vučića što je podržao, da se ja uvatio za glavu, da sam znao da nije, ja se ne bi ni kandidovao ili bi povukao kandidaturu, ono još 2016.
Koga Vučić? Da. Koga naša lepa Putin podrži, taj prolazi na izborima. Čeka da počne sa najvažnijim vestima iz zemlje i sveta. Pa zadrža smo se mnogo u priči o tebi. A ja opet ne saznadoh ko je žuća, ali nema veze i istražit ću za sledeće vaše gostovanje, uradit ću domaće. Hvala vam što ste bili gosti u trenutnom programu. Okonit ću tu i knjigu Žute ose. Imaš knjigu? Imam knjigu. Očekujem. Hvala vam. Sa svim haškim dokumentima o tome. Poštovani gledalci, prelazimo na...